Znači vrhunsku partiju, vrhunsku partiju. Dobro, Tere vozi dalje. Idemo dalje, znači kako se kaže, Tere vozi dalje. Good game, sir, good game, sir, i Tere vozi dalje. Znači dama A5, sruši, baci to sve u kanto, brate. Čuki se, ne mora popijem vode, definitivno mora popijem vode. Pivo! Pivo! Svaka je lepa, pazi, to smo se složili da je svaka lepa, sunce ti poljubim, svaka je lepa, čak i stanje se prebaci. Čak i stanje rolovano, vidite, čak i stanje rolovano.com. Znači, skandinavska obrana, da vidimo šta će čovjek da igra, vidite. Ma ide opet isto, vidite. Ma ne, brema, sve super, ne, sve super, zemljače, prije mi je ovo, vidite. Čak i stanje F4, jer šljiva ili loza? Voda, voda, naglašavam voda. F5 u tikvu, definitivno F5 u tikvu. Neću F5, sad ću F5 da odigram. Sad ću, prijatelji, moj F5 da odigram. F5, moj F5 u tikvu za sve pare, brate. Ma za sve pare. Čekaj se, ne pojedem jednom i da se pomerim. Čekaj se, ne da pojedem jednom i da se pomerim, ali tako? E, visiš tu, prijatelji. Ako pomeriš, visiš tu, prijatelji. Au, brate, meni šta nađe čoveki. Au, prijatelji, šta nađe čoveki. Dama F3. Čekaj se, ne hoću tu, visiš tu. Visiš tu u nekim pozicijama. Dama F3, skakač E4. Tako je, skakač E4, top E4 da se prebacim, ovdje će puca. Pa zapali da vidimo da li je voda, eti. Pa može i to si u pravu. Trebalo bi da zapalimo da vidimo da li je voda, eti. Može si u pravu što kažeš. Može si u pravu što kažeš. Visi tu. Visi tu. Na C4 pojedem, pojedem. Top E4 predaš odmah, eti. Top E4, prijatelji moji, predaš odmah, eti. Pretim F6, predaš odmah, eti. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Pretim tu da pojedem, visi tu. Ba, ne, stani, čekaj, stani, gde ćeš, polako. Sunce li ti ponavim, gde ćeš, jedi. Ajde, ajde, prijatelju. Ajmo novu, prijatelju. Znaš kako se kaže, prijatelju moj, koje su ti cipalice broj? Prijatelju, ajmo novu particu. Pretim tu, prijatelju, baci tu kantu. Baci to, prijatelju, kantu. Baci to, prijatelju, kantu. Ajde, viš kako radi. Ha, ha, ha. LF8, LF8, LF8 ima i D9. Da li je moguće, prijatelji, da ćeš da mi odigraš lovac F8? Da li je moguće da će da odigraš lovac F8? Ajde vidimo da li će da odigraš. Pa nek padne jedno trljanje. Pretim H5. Ostade životinja da radi. Ostade zver da radi. Pogledajte moju zver, pogledajte njegovu zver. Dođi mi intermajstore. Još to volim ove sa titulom. Još to volim ove sa titulom. I ona prošla je trebala da bude lepa. Dama 5, LF5, top D8, top C8. Srušiš tu kantu. Vidi ovo, brate, ovo se još igra, sunce ti poljubim. Intermajstorsko, pojedem ovde. Intermajstore, pojedem ovde. I kad pojedeš, pojedem ovde, visim. Vidi ovo, pojedem ovde. Pojedem ovde, ako pojedeš tu, dama H6. Visi mat, ovde, visi mat, ovde. Ajde vidimo šta si vidio. Čik. Čik, čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi, bela lađa, bela vila. Kod tebe ni jedni raznobajci nisu remi, pa naravno, et. Good game, sir.